cijel dan izlaziš iz sobe, jel? Da, tako se namestilo. Sada moram da se vratim za Beograd. Reka? Kakva reka? Pa naša mala, odmah tu blizu, ono što smo rekli da malo odmorite od velikog grada. Da... A, to ćemo drugi put. Hvala što brinete. A? Znači, bit će i sljedeći put. A, nekako sam ovdje navikao, kao da sam kod kuće. Istina. Onda sljedeći put kad dođete, ja ću da vam pokažem Sopot. Mi imamo ovdje, pa eto, samo more nam fali. Dogovoreno. Vratit ću se sigurno zbog posla, a kad će to biti, ja stvarno ne znam. Vi baš ne volite Elenu, a? Pa nemam ja šta da je volim ili ne volim. Sami ste vidjeli histerisanje i vikanje na vratima sobe. Tačno. Ja sam to skoro zaboravio. Ali nije ona loša, sigurno. Ne znam ja kakva je ona. Ali znam da ste vi dobar čovjek i to se odmah vidi. Htio sam da vas zamolim da budete dobri prema našoj goci. Vidio sam kad je dolazila kod vas. Neću ja to nikom, bit će među nama, nego... Obećavam, bit ću iskren prema njoj, ali ona nije jedini razlog zbog koga sam ja ovdje. Ja? Nego? Ljubo, ja sam novinar. Ja sam zaluđenik za priče u kojima nešto nije kako treba. Možda je to nekome ludo, ali iz iskustva znam. Iz ovakvih priča uvek nešto ispliva. I zato sam hteo nešto da vas zamolim, ali da ostane među nama. Može? Sastali ste se bez mene. Šta bi bilo da ja nisam došla, a? Ja se čudim da te Kalina i pustila u kuću. A što me ne bi pustila? Pa ja sam joj najbolja drugarica. Je li tako, Kalina? Hvala ko dve kočke. Prepucavate se tu ko neka deca. A o tajnama ćutite, a? Pitaj svoju najbolju drugaricu. Ne, obeću da pitam. Jel, kako ste mogle svoje najrođenje, svoje unuče, svoju krv, da date tamo nekom levom? A? Gde ti je duša, Sido? Meni. Pa ti imaš kamen umjesto srca, majke. Ti da ćutiš. Zajedno smo u ovome. I ti si tada mislila da je to najbolje rješenje. Znala si da Mara i Ljuba nisu iz istog sveta. Nego su s Marsa, ajde, molim te. Moj sin je oženio ženu svoga ranga i sa njom dobio ćerku i tako je moralo biti. Aj, ne seri, Persida, ne seri. Jer se tako čuva obraz i status velike porodice Tanasijević. Kradeš od moje čere, lažeš. Tu, sram te bilo, te sede kose. Ja samo znam da iskoristim priliku koju mi život ponudi. E sad ću da te pocepam komara poster. Neš ti meni više sisati krv na slamčicu. Daro, sedi dobro. Mir, žene, mir. U mojoj kući niko ne sme da se bije. Je li to jasno? Čuj, iskoristila priliku. Nego šta sam? I samo da znaš, nisam ja kriva, nego tvoja ćerka Mara. Pritiskala me je sve vreme. I šta sam ja mogla? Dala sam joj ono što hoće. Samo tako sam mogla da je se ratosiljam. Ne laži! Laži! Ajde, sjeti se šta sam ti rekla u pansionu. Budi čovjek. Pretila mi je da će celom selu da ispriča da sam ja veštica koja otima tuđu decu ako joj ne kažem gde je Pavle. Moja Mara pati i morala je to da uradi zato što ne može s tobom lepo. Ali reći ću ti nešto. Drago mi je što te je otkrila i što je tvoja prljavština izašla na videlo. Od mene više ne traži ništa. Nikad. Nisam ni mislila. Došla sam kod Kaline. Gde da stavim stvari? Koje stvari? Ah, pa ti ne znaš. Napustila sam pansion.
Nisam više htjela da trpim to maltretiranje. Čekaj, molim te, čekaj. Ne, neću da slušam. Ja tajne ne volim. Ne umem da ih krijem. Nije to nikakva tajna. To je samo savjet. I mala molim. A, dobro. Daj onda nešto baš minimalno. Baš ono što moram da znam. Sve preko toga će da me optereti, pa ću negde da lanem nešto i to. A imam problema svojih, mogu da izvozim. Elenu i Petra, držite na oku. Njih dvoje. Oni rade za Maru. Petar je prvi spasio gocu. Ako vi imate nešto među vama, nemoj mene petljaš u to, molim te. U tome jeste stvar, ja ne želim da vas uvučim, ni u šta. Samo molim za jednu malu uslugu. Ti samo hoćeš da ja malo špioniram moje goste dok su kod mene u pansionu. Ne. Dobro. Ajde, možda sam ja glupa, ne razumem. Problem koji ja imam sa njima je samo moj problem. Oni ne vole mene, ja ne volim njih. Možda tu ne postoji ništa. Ali, ako vidite nešto čudno, imate moj broj telefona. Znam šta treba da radim. Da, ne brinite. Prijatno. Lena, ti opet dođe. Ne može bre tako, Elena. Stalno posao. Moraš bre ženu i da se odmaraš. A ti rad, samo rad. Dokle više? A šta vi radite? Mesite hleb posle celog dana. Vi treba da se odmarate. Ovo ti je moja terapija. Veruj mi, ovo nije posao, nego terapija. Maro. Plačite, vrištite, oterajte na sve, sve je u redu. E, ne mogu više ni to. Ne mogu više ni da plačem, ni da vrištim, ne mogu. Ej bre, pa ja sam suza isplakala, mogu sve njive oko Sopota da zalijem, veruj mi se. Izvinite, ali nije smešno. E, smešno je, Eleno, nego šta je, nego smešno. Veruj mi. Maro. Gledaj, ajde. Sad me dobro gledaj, sad ćeš ti da vidiš da ti Mara pokaže zašto svaka seljanka u Srbiji mesi hleb. Udri kad ti kažem, ajde, probaj. Ajde, ustani, nećeš mesiti hleb dok sediš. Ajde, udri slobodno. Ajde, udri slobodno, sve na to. Tako je. Ovo je super, mama, ko šta je, nego je kažem super. Udri. Hvala ti, Eleni. Hvala ti za ovo danas. Znaš ti da bi ona srnuo na mene da ti nisi bila tu, ti i Pero. E, zbog toga sam došla. Da vam kažem da morate da napravite pauzu. Kakvu pauzu? Od čega pauzu? Pa od traženja sina, Maro. Ozbiljna sam. Ne mogu. Ne mogu ja to, Eleno. Pa kako? Pa Pavle, ti moj život. Kako sada stanem, Eleno? Ej! Čast je čast, ponos je ponos. Te je Daro, ne razum šta priča ovo žena. Hoće da spava kod tebe. Jesi ti luda ili čorava? E, ne kofera. Nadoknadit ću ti to, Kalina. Obećavam ti. Pa ne možeš da spavaš kod mene, ženo. Ne dolazi u obzir ni pod razno. Žao. Posle svih ovih godina ti mi ne daš da prespavam kod tebe. Nema de. Ti da si prava drugarica i prava vernica, ti bi mi dala pola svog kreveta. Ko čemu baba u uštipcima?
Vidi, ne mogu, Sido, stvarno. Sad mi ovdje i nađe. Mislim da nije to u pitanju. Nego tvoja čerka, Marina saučesnica. Teraš ti meni mrak na oči. Biće ti đavo kriv kad te dohvatim. Vidi, da je moja Danica tu, izbacila bi te odavde dok si rekao keks. Stvarno, ne mogu, ne se ljutiš, ne mogu. Sido, gdje ćeš? Sido. Iznajice. Koga ćeš? A šta te briga? Pusti je da ide. Sva sreća, pa u ovom selu ima još dobrih ljudi koji me vole i cene. I koji jedva čekaju da dođem kod njih. Zbogom. Moje bivše drugarice. Odi. Pa ko nju voli? Pa ko je voli? Pa niko. Od kad sam saznala za tu vašu tajnu, ja razumem zašto ste pod stresom. Ali ja brinem za vas. Pre svega mentalno zdravlje i ne želim da dobijete tamo neku anksioznost. Aj, na srpskom lebati. Pa, svako razočarenje u traženju sina vodi u traumu. Porodica je ljuta na vas i sve to nosite na plećima. I to vodi u nervozu, ne daj Bože bolest, to sam viđala. Pa sam ja blizu. Pa ako ne odmorite, Maro... Jeste? Pa ne mogu. Kako sada stane mejpap i Pera mi je rekao da će mi naći detektiva. Ja moram ovako da vam kažem. Možda sam gruba, ali ovako. Ja ću ostati pod jednim uslovom. A to je da odmarate, da se ne nervirate i da lepo jedete. Ostaću ako je tako, ako ne... Ne bih da sam sebična, ali prosto ne želim da ljudi pokazuju prstom na mene i da govore kako vas nisam pazila. Ti me nisi pazila. Ti me nisi pazila. I vidi kako... Maj, brešte, pa što moraš uvijek da sijaš? Vidi, kako, znaš kako ti lepo stoji ovo? Ti me, pa ti si mene više pazila nego što mi je moja Dara pazila. Ej, bre, Eleno... Ej, evo, slušaj me sad dobro, obećavam ti. Sve ću da radim, sve da se ne nerviram, da šta si rekla, da jedem, da spavam, da sve ću to da radim. Ali molim te, Leno. Moram da ga nađem, ej, moram. Jel može? A? Može. A može, nego šta, nego može. Vidi je. E pa dobro, izvinite. Sad ću ja da nam donesem po onu jednu vašu omiljenu rakijicu, pa nek ide. Sedi, sedi, ti meni da doneseš. Ti meni, ja ću da donesem, pa koga da dvorim, ako tebe neću da dvorim, da ti kažem nešto. Od sad, samo tebi verujem. Nije lakše da se pije ovako kad se leži. Slamčica. Jel slobodno? To se pita pre nego što se uđe. Šta je bilo, jel? Ha? Se dira neko? Mnogo mi je teško. A ne pamtim da mi je bilo ovako teško od kad mi je mama umrla. Ljuba, Mara, jebo te spaso, ja imam brata. Šta je ovo? A život jebo. Život jebo mu pas mater poganu. Špio? Da. Jelo, ne znam da li bi smeli.
Molim te me poljubi. Ja stvarno večeras ne mogu da budem sam. Osjećam se kao da me niko ne razume. Mi svi misle da je meni lako. Ja znam da moju babu svi mrze. Ali ja ceo dan mislim na nju. Brinem se da li se snašla, šta je. A misliš da je se nešto dogodilo? Sam vode ponela. Jesam. Evo. Valjda će biti do ujutru. Sutra ujutru će svi da vide da ste me izbacili na ulicu. Svi će da vide kakvi ste ljudi. Snaći ću se ja. Nego šta, nego ću se snaći. I to bolje nego što vi mislite. Persida, ja da sam na tvom mestu, ne bih se kladio u to. Ne! Bože, što me kažnjavaš? Sve se nešto mislim, ne ide mi u glavu. Kako je mogla tolike godine na priče sa toliko greha na duši? Ma dosta previše. Ko još jednom čujem svi da ovo, svi da onima da se prekoljem ovom kašikom što si drpjela u sutomoru. I Boga mi nećeš. Ja sam krala za svoj groš. I za svoju daću, ja? Evo dalo jedno. Mm-hmm. Šta, zašto je izvrćeš reči? Znaš kako prolaze oni koji lažu? Aha. Mogla si ti da budeš umjesto nje. Neka se saznala istina. Dosta je bre više bilo. Prelilo čašu. Kraj. Ti luda, ti odlučila. Ti si budala. Stvarno nad budaletinama. Šta je tebi? Šta bi narod rekao da sazna kako se caraš sa onim Božom? Sam Bog zna jesi prestala ili ne? Božidar je otac mog sina. Htela ti to da znaš ili ne? E, zbog toga sam kao ove dve. Ja krijem tvoju tajnu. Razumeš? Tvoje grehe. A šta je trebalo da kažem? Hm? Da kažem Persidi da mi je njen sin napravio dete, ženjen, političar. A prošlo bi gore nego Mara. Da vidim, možda i ne bi. Ne, sve bi Persida imala milosti prema meni. More, uništila bi mi i glavu i pamet. I opet bi prošla gore nego Mara. Stvarno mislim da bi mi bilo lakše da si tu. Znaš ti da ja i sad nekad pomislim, Bože, šta će mi Miroslav reći? A onda se setim. A znam ja da nisi tu. A da ti kažem nešto. Niko meni tebe ne može da zameni. Niko. Ej, dođi mi u san. I povedi Ratka. Opet pričaš sa slikom? Pa kad ti nećeš s majkom. Da, ja sam sigurno kriv. Ajde nas pođi sa mnom na jedno mesto. Lika,
Mika, čekaj mi, ljudi, moram na posao, treba da se dogovorim nešto. Kad te lepo molim. Koliko god da roditelji greše, greše i deca. Jer roditelji su samo ljudi od krvi i mesa. I dali su najbolje što su mogli. Zato praštajte ako želite da i vama neko sutra oprosti. Ma znaš šta nešto mislim, možda treba da kažem svima, da lepo otkrijem celu istinu. Da se nisi usudila da kažeš Đorđu! Šta da mi ne kaže? Aj sad reci šta nisi tela da mu kaže. Ma, nisam ja... Pa ja ne bih da se mešam, ali samo vas dve znate šta krijete od njega. Pa i ne mešaj se, ti si ovde gost. Nađa nije gost, ona je naša. A znači ja smetam. Dobro, samo se vi lepo družite i ja, ali bez mene ja odo. Šta je s njom? Što uvek mora neka svađa kad je meni važan dan? Danas imaju intervju za pomoćnika kuvara. Ja znam da će moj bata, moj najdraži batica, da izabere Kaću. Nađa, već sam ti rekao da Kaća ne može da dobije posao samo zato što je tvoja najbolja drugarica. Ako bude bila dobra, videćemo. Dobro, neću ja da vršim pritisak. Idem i onako u salon, imam gomilu žena danas da odradim. A pitanje je da li će goca uopšte da se pojavi. Ono kao treba da mi pomaže. Ajde ćeo. Reci da dolazim i ja. Odmah. Reci da dolazim i ja odmah. Šta ne smeš da mi kažeš? O čemu priča baba? Ajde, sad smo sami. Ma, to nisu tvoja posla. Mama, naljutit ću se. Pa ko? Ja sam upala u neke dugove i sad baba stalno priča kako treba da ih vratim. Odakle nama dugovi? Ti si najodgovornija osoba koju znam. Upala si u dugove zbog mog studiranja. Zanimljivo je to kako ljubav i briga nekada čudo funkcionišu. Roditelji lažu svoju decu, deca lažu svoje roditelje, a zajedno lažu svet da se ne lažu. Vidiš da si bila slatka, a mi tada najsrećniji činimo se. A ko bi rekao da će od takvog deteta da ispadne ova? Nemoj, Maru. Ti si duša, majkina. Ako je neko kriv, ja sam kriv. Jel, tata još uvek ne razgovara s tobom? Ma kaki, okreće leđa od mene. Ujutru izađe. Ni dobro jutro, ni laka noć. Ali ja znam, to je kazna za mene. Ja ću da razgovaram s njim, majka. Hoću Boga mi. Kakvi pustiti to? To su naše brige, nego ja sam tebi tela da kažem fala. Meni? Za šta? Pa što me u mesnoj nisi stavila u isti koš sa Persidom. Poštedela si majku, mada pročulo se po selu već Ma, sve. Ma, pusti to, majka. Nek pričaju, nek laju. Pa neka, pa briga mene. Meni je ovo veća kazna. Pored tvog oca, ovde u našoj kući nema gore kazne. Ali si sigurno, bako, da nema veće kazne od te. Ja mislim da ima gora kazna. Jeli ti, mali, kako ti razgovaraš sa babom? Ja ne razgovaram sa babom. Ne razgovaram sa tobom. Da, ali preko babe. Znam da si ljut, jasno mi je. Ja sam kriva, nije Mara. Izdala sam je. I proklinjem sebe od toga dana, verujem. Bako, molim te, nemoj ti da se sekiraš. Nije to do tebe, to do nekih drugih stvari. Nije tačno. Šta nije do mene, do nekih drugih stvari? Do kojih drugih stvari? Bog me je kaznio, boli me ova ruka, zato što nisam zaslužila ovakvo dete. Pusti, majka, pusti, molim te. Proći će i ovo, a onda kako nam Bog da. Ali ti baš nećeš sa majkom? Ajde, ne budi ko deda, pođi. Bol prolazi, a istina ostaje za navek. Mara nas je sve oslobodila. Bako, molim te, ja ne bih da sad...
Ja te molim za moju ljubav, pođi. Ja znam, ti si sada porastao, veliki si čovek, ali za mene si ti uvek onaj mali pišanja koji me je popiškio čim se rodio. Zna li on to? Ajde, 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 ajde. Dobro si izdala onu diverziju sa Marom juče. Pa to je obostrana korist i za nas i za njih. E, to što će ona da jedi, da pije, boli me uvo. Meni je bitno da ona tebe sluša. A inače, mislila sam da znaš da su svi u ovom selu kao tempirane bombe. Ba! Ja ti ozbiljno kažem. Zamisli da poludi kao kad je otišla u mesnu zajednicu. Ozbiljno? Pa tako može da podeli sam novac ako pomisli da je male. Što mene tu brine, njihova porodica? Mada, kad malo bolje razmislim, oni se sada svađaju među sobom, a nas ostavili na miru. Znaš šta, to je za sad. Ali to nam ne ide u prilog. Dobro znaš da utiču jako na nju. Posebno Bojan. Ja bre, stalno pravi neku dramu. Da, da, on je problem. Ne znam kako da ga pridobim. Nemam ideju, Silvija. Ja imam. Ti opet počinješ. Rekli smo da to koristimo samo u nužnim situacijama. Jesi ti ladno bacila oko na njega? Jo, jesam, Kosta, jesam. Ali znaš zašto? Da bi ga videla kako propada. Vrlo dobro znaš kako mrzim ljude koji se prave da su najpametniji od svih. Šta je sad? Nije valjda da si ljubomor. Ti se ladno ložiš u tu seljačinu. Ne ložim se! I prekini više da budeš tako naporan i agresivan. Sledeći put ću ti da ti odsečem tu ruku, jesi čuo? Znam ja kako se tebi, momci, sviđaju. Mladi, mišićavi, puni snage. A on je takav. Ti si... Lud, da, da. Dosadilo ti više da budeš babysitterka maturim biznismenima, a ovaj ti je mladi, pa stuvi još neposlušan, a? Znaš šta, da te ne poznajem, ja bih pomislila da se on tebi dopada više nego meni. Ali znam da nije to. A šta je onda? Samopoštovanje ti se srozalo na nulu, Kosta. Ljubomoran si i osjećaš se ugrožen. Znaš šta mene loži? Loži. Kada pomislim da ti se sviđa neki drugi muškarac, a ja moram da se borim za tebe. Zaustavi se sad tu. Ne možemo to da radimo. Moram da krenem uskoro, a i ti moraš da nađeš detektiva koji će da pronađe Pavla. Ne smemo da propustimo sad ovo kad se Mara tako lepo uklopila u naš plan. Pozvaću Zdravka. Ratkovića, tog Zdravka. A vi smo radili sa njim. Znam, znam da je preskup Silvija, a na njim jedino vere. Dobro. Mislila sam da pozovemo nekog drugog, ali nije kao da ćemo mi da platimo. Zapravo, najvažnije je da pronađemo Marinog sina, onda će biti srećna. Neće više obraćati pažnju na novac i je to naše šanse. I kad budeš izlazio, molim te, pazi da te neko ne vidi. Znaš što mene najviše loži u vezi ovoga? Da čujem. To što ćemo naći Mari sina, ali onog koji nam odgovara. Ti si genio. Genio. Ne može svaka istina da se kaže tako lako. Nisam bre znala da li je živ, da li je mrtav, gde je, šta je. Ništa nisam znala. A si znala da nas lažeš, to si znala. Ja i Gordana za svaku lažu kaznu.
Ti? A to nije manipulacija. Htela sam da vas zaštitim. Meni takva zaštita ne treba. Kao da te nije briga, kao da se ne brineš. Pa ne brinem se. Tačno je to, ali znaš zašto se ne brinem? E da. Baš me zanima zašto. Zato što se zlo uvek snađe. Uostalom, ona uvek glumi žrtvu pred onima koji su njena žrtva. Nije ništa. Daju šansu da se vidi sa ocem. Možda je on mekši od majke. Možda je majka gruba zato što se plaši oca, ne znam. Okej, dobro. Ubedili ste me. Maži, evo, sutra se viđemo sa njima, a posle, šta nam Bog daje. Šta ti je, brato? To ti je jedna fina cigara. A to ti moj Đorđe donosi iz Beograda. I onda uveče sedne, natoči malo sebi vina i puši. A to ti umotavaju za pare, znaš. E, ja njemu drpila. Čekaj, uz vino, ono, ko onaj, kao, Tompus? E, ko Tompus, tako, eto. Smejemo se, smejemo se, zabavljamo se. Udri brigu na veselje. Ista si kao tvoj otac. Ništa vas bre ne zanima. Šta je? Šta se dešava? Šta je bilo? To sam ja, brate, došao tebe da pitam. A, dobar dan, izvinite. Stigla si, ljubav! Co? Mislila sam da te neko oteo. Poto, ako si primila ovu nesrazmerno građenu osobu sa ovom situacijom na glavi, da radi ovdje i da se lakta, na mene možeš slobodno da zaboraviš. Lupe, Viktore, ti znaš da je meni izgled najvažniji kod ljudi. Drido, daj rakije. Baš još. Ajde, sad će da bude lepo. Grozno je, bre. Nije, ajde. Sad će bolje da ide. E, tako, drž, ne puštajte. Sad malo bolje. Draga Kaća, ne kasniš ti malo nego čitavih pola sata. Pa, da, ali... Nema ali. Trebalo je da staviš u CV da ne znaš da gledaš na sat. Onda bih znao s kim imam posla. Dobro. Ja se izvinjavam duboko još jednom. Samo mi reci da li da idem ili da ostanem. Što se mene tiče... U redu je. Moje dame... Pa vi ste duvale. Tačno. Tačno.